Dobrodošli. Gledate Edu Global. 15 gradova u našoj zemlji imaće lokalne digitalne registre zagađivača, koji bi trebalo da olakšaju donošenje planova i mera za smanjenje zagađenja životne sredine. Program Ujedinjenih nacija za razvoj u partnerstvu sa Kancelarijom za IT je upravo i uz podršku vlade Ujedinjenog kraljevstva već nekoliko godina podržava javnu upravu da otvara podatke, a korisnike otvorenih podataka da ih koriste za različite aplikacije i kreiranje dodatne vrednosti koje otvoreni podaci nama nude. Ovaj projekat, Otvoreni podaci za održivi razvoj, krenuo je prošle godine i jedan od značajnih partnera je Agencija za zaštitu životne sredine, imajući u vidu da je zaštita životne sredine veoma važna oblast za sve građane i da će država Srbija morati da sprovede mnoge mere kako bi unapredila stanje u životnoj sredini u Srbiji. Podaci su veoma značajan deo tog procesa, jer bez podataka mi ne možemo da donosimo odluke i ako ne znamo kakvo je stanje, znači koliko su nam zagađene reke, kako nam je zemljište, kakav nam je vazduh, onda ne možemo ni da odlučujemo koje su dalje mere koje će biti primenjene. Ovim projektom biće unapređeno izveštavanje na nivou lokalnih samouprava, odnosno znači u svakom gradu i opštini je cilj da zagađivači izveštavaju o tome koliko su zagadili, odnosno koliko su oni doprineli zagađenju. U okviru ovog projekta samo će 15 lokalnih samouprava koje su zapravo piloti biti podržano da napravi te lokalne registre i zapravo ih ubaci u nacionalni registar izvora zagađivanja i bit će dostupno u otvorenom, odnosno mašinski čitljivom formatu, tako da će to biti u otvorenom formatu i građani će moći da koriste, ali pre svega i naučne institucije, stručna javnost, znači da te podatke koristi, analizira i pomogne i Agenciji za zaštitu životne sredine da bolje radi svoj posao. Precizne podatke o izvorima zagađenja imaće Valjevo, Osečina, Novi Sad, Kragujevac, Subotica, Vrbas, Nova Varoš, Prijepolje, Kladovo, Bor, Vranje, Leskovac, Pirot, Niš i Čačak. Moći ćemo da pratimo emisije u vazduh, emisije u vode, emisije u tlo, generisanje otpada i naravno da, što je jako važno, da imamo evidenciju svih zagađivača. Ono što je važno da se zna, u postojećem nacionalnom registru izvora zagađivanja u skladu sa regulativom imamo popisane najveće zagađivače na teritoriji Republike Srbije, a sada ćemo imati u lokalnim registrima popisane manje zagađivače koji nam trenutno fale kako bismo imali bolju, odnosno detaljniju sliku stanja životne sredine. Kako na teritoriji cele Srbije, tako ćemo ići na mikronivo, odnosno na lokalne samouprave. Litijum, mineral budućnosti, kako su ga mnogi nazivali, izazvao je brojne kontroverze i veliko nezadovoljstvo stanovništva i stručne javnosti, ali ne samo u našoj zemlji. Litijum, glavna sirovina za industriju proizvodnje baterija, izazvao je svetsku groznicu koja je zarazila i Portugaliju. Ova tema izaziva oprečna mišljenja, ali najava o investicijama u vezi sa litijumom se nastavljaju. Alfredo Pinto Coelho, stanovnik Mondima, kaže: "Čuli smo za opasnosti i probleme koje rudnik može da stvori za životnu sredinu, ali i za ljude. Zabrinjava nas ideja da mogu doći da istražuju ovde, na našoj teritoriji." U strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu navodi se da postoji 6 oblasti u kojima postoje uslovi da se krene napred sa istraživanjem litijuma, navodi se u saopštenju vlade. U Mondim de Basto, Vila Realu na severu Portugalije, ova vest izazvala je opšte negodovanje. Bruno Ferira, gradonačelnik Mondim de Basto, kaže: "Ova opština je iznela stav protiv toga u okviru javnih konsultacija koje su sprovedene krajem prošle godine. Očekivali smo da čujemo neke tehničke argumente, ali i podatke kakav bi bio ekonomski i socijalni uticaj na opštinu. Kada smo primili vest takvu kakva je bila, bili smo tužni." U regionu Castelo Branco izabrane su opštine Koviljan i Fundão, uprkos protivljenju opština. Paolo Fernandez, gradonačelnik Fundaoa, kaže: "Očigledno nikada neće biti moguće, rekao bih od strane opština, ali i administracije, pa čak i vlade, da se bilo kakva rudarska istraživanja vrše na mestu koje je sada jedan od glavnih dobara poljoprivredne proizvodnje i u koje je uložena ogromna investicija. Šta više, unutar tog istog mesta nalaze se urbane aglomeracije." Rui Ventura, gradonačelnik Pinheva, kaže: Ministar nas uverava da ova teritorija sa aspekta poljoprivrede neće imati nikakvih problema. U narednih 60 dana raspisan je konkurs za dodelu prava na istraživanje, kako bi se postavili temelji za dalje napredovanje. Plan izgradnje rudnika u Montalegre u blizini Vila Reala bilo je na javnom izlaganju 30 radnih dana, između 14. februara i 25. marta ove godine. Procena uticaja na životnu sredinu rudnika litijuma Murano u opštini Montalegre predviđa mešovitu površinsku i podzemnu eksploataciju, kao i izgradnju hidrometalurškog postrojenja za preradu rude. Da bi se garantovao pozitivan bilans projekta, predviđene su mere minimizacije, koje uključuju sprovođenje planova oporavka životne sredine i predela, praćenje resursa površinskih i podzemnih voda, buke, vibracija, kvaliteta vazduha i oporavka životne sredine. Stanovnici strahuju da će eksploatacijom rudnika litijuma u blizini sela izgubiti mir i spokoj. Imamo ovde sve. Veoma smo srećni. Imamo dobru vodu, dobar svež vazduh i imamo mnogo mira, kaže Ana Afonso i dodaje. Razvijati za koga? Za mali broj ljudi koji će napuniti svoje džepove i uticati na tolike ljude i njihova dobra. Ja to ne smatram razvojem. Meštanin Lucilio Afonso misli da nije najveći problem ono pod zemljom, već ono što će biti na otvorenom. Orlando Alves, gradonačelnik Montalegrea, kaže: razgovarao sam sa Fakultetom inženjerskih nauka Univerziteta u Portu, kako bismo mogli da donesemo zaključke koje opština treba da ima da bi zauzela stav. Armando Pinto iz udruženja Montalegre Vida kaže: mislimo da je 30 dana premalo za analizu projekta. Tražit ćemo od Portugalske agencije za životnu sredinu i drugih subjekata da produže ovaj rok. Energija budućnosti leži u obnovljivim izvorima. Naučni izazov je kako tu energiju skladištiti u velikim količinama. Obnovljiva energija će igrati ključnu ulogu ako želimo da dekarbonizujemo životnu sredinu. Jedan od ključnih izazova u vezi sa alternativnim izvorima energije, kao što su vetar i solarna energija, je skladištenje onoga što oni proizvode u velikom obimu. Naučnici sa Univerziteta u Jeni misle da su možda pronašli rešenje. Oni su razvili bateriju koja sadrži organske polimere i može da se nosi sa fluktuacijama koje rezultiraju proizvodnjom obnovljive energije usled promenljivih vremenskih uslova. Moramo da skladištimo energiju, pa čak i ako je zatišje i nema vetra, možemo da iskoristimo tu energiju. Ova vrsta baterije savršena je za skladištenje velikih količina energije. Nove baterije na bazi polimera, plastike mogu da skladište skoro istu količinu energije po kilogramu kao litijumska baterija, ali pošto je plastika lakša, potrebna nam je veća zapremina za skladištenje te energije, rekao je Ulrich Schubert, direktor Centra za energiju i hemiju životne sredine na Univerzitetu u Jeni. Martin Hager, viši istraživač iz Centra za energiju i hemiju životne sredine Univerziteta Jena, kaže: u našoj Redox Flow bateriji rastvorili smo aktivni materijal kao male molekule ili polimere. Možemo to slikovito predstaviti kao kada rastvaramo so prilikom kuvanja testenina ili kada stavljamo šećer u čaj. Sada, kada imamo dovoljno vetra, a struja je dostupna, možemo da izvedemo elektron sa jedne strane aktivnog materijala na drugu stranu, druge vrste aktivnih materijala, i na taj način možemo skladištiti električnu energiju. Aleksandra Lex Balducci, viši istraživač u Centru za energiju i hemiju životne sredine, kaže: posebna prednost ove baterije je što je fleksibilna i može se proizvoditi pomoću tehnike štampanja. U poređenju sa nekim drugim fleksibilnim baterijama, one su punjive, što znači da ih možete koristiti nekoliko puta. Elektrifikacija zahteva velike količine baterija, često proizvedenih od nekog metala kao što je litijum, ali švedski eksperiment sa drvenom sirovinom kao komponentom baterije sada je počeo da stiže na tržište. Peter Ringstad, izvršni direktor kompanije Ligna Energy, kaže: od lignina u prahu pravimo premaz koji se štampa na tankim metalnim i plastičnim folijama. Drveće sadrži lignin, neku vrstu lepka u biljkama, koji između ostalog ima sposobnost punjenja grejanja i pražnjenja struje i pokazuje se korisnim u novom tipu baterija napravljenih od otpada i šumske industrije. Biobaterije su štampane na vrsti filma, tako da su fleksibilne. Ovdje stavljamo baterije u senzorske kutije koje se mogu koristiti za pametnu kontrolu unutrašnje klime ili upravljanje energijom. Za stanice za punjenje električnih automobila idealan je kao takozvano srednje skladište ili se može koristiti za veoma male aplikacije koje moraju biti tanke i fleksibilne, objašnjava Ringstad. Takozvane baterije na drva su zahtevale dosta truda i bilo je poteškoća tokom razvoja. Jakob Nielsen, šef tehnologije u Ligna Energy, kaže: nije mnogo komplikovano napraviti jedan ili drugi elektronski materijal i podstaći ih da rade zasebno, ali napraviti bateriju koja može da izdrži različita okruženja, hladnoću i toplotu i tako dalje, bilo je najveći izazov. U poređenju sa litijumskim baterijama, na primjer, koje imaju lošu reputaciju zbog izbora materijala za elektrolit i katodu, nismo se fokusirali na razvoj ekološki prihvatljive alternative upravo za ova dva materijala, dodaje Nielsen. Peter Ringstad, izvršni direktor Ligna Energy, zaključuje: što se više proizvodnja može automatizovati, to je sigurnije da ne morate da idete u inostranstvo radi proizvodnje. Za švedsku proizvodnju je dobro da bude potpuno automatizovana. Izolovana područja na Francuskim Alpima već duže vreme imaju problem sa snabdevanjem električnom energijom. Lokalno stanovništvo pronašlo je rešenje. Alpski regioni trpe više nestašica struje od bilo kog drugog. Ali izolovana dolina u francuskom Vercoru bori se protiv tog trenda zahvaljujući mikromreži koja omogućava da se električna energija proizvodi lokalno. Sa normalnom mrežom ponekad imamo problema sa snabdevanjem električnom energijom, tako da uz lokalnu proizvodnju ne predviđamo više isključenja struje u budućnosti, kaže korisnik David Vjujik. Sistem snabdeva 38 porodica i deo je mreže poznate kao Alp Grids, evropskog projekta koji ima za cilj da poboljša snabdevanje energijom u izolovanim alpskim oblastima. Pored Francuske, Alp Grids podržava nekoliko lokalnih pilot projekata u alpskim oblastima u još 4 zemlje Evropske unije – Italiji, Nemačkoj, Austriji i Sloveniji. Gijom Bontron, menadžer inovacijonih projekata, kaže: ne želimo da stvaramo malo izolovano selo, ali to je način da imamo lokalnu energiju koja na kraju može rasteretiti mrežu i pružiti rešenja za probleme koje mreža može da ima. Neki od pilot projekata mogu da rade autonomno, bez potrebe za povezivanjem na glavnu mrežu. Međutim, u Francuskoj zakonski zahtevi to onemogućavaju. Alan Vincent, podpredsjednik Ako Preva, kaže: cilj je upravo da razvijemo druge proizvodne lokacije, tako da je naš cilj da dopremo do oko 350 novih pretplatnika. Područje obuhvata 700 do 750 stanovnika u 6 opština. Zbog izlivanja dizela na Islandu stotine ptica je nastradalo. Lokalno stanovništvo negoduje, pitajući se da li je ova ekološka katastrofa mogla da se spreči. Lokalna elektroenergetska kompanija Orkugu u Westfjordu priznala je da je trebalo sprečiti curenje iz podzemnog rezervoara za dizel gorivo u sistemu daljinskog grejanja u Sudureiriju. Meštani iskazuju bes zbog načina na koji su postupile nacionalne vlasti. Curenje su nadgledale javne zdravstvene vlasti tokom vikenda, a Nacionalna agencija za životnu sredinu je za to saznala tek u ponedeljak. Akcija čišćenja je počela u sredu. U međuvremenu stotine ptica su uginule, a lokalni spasioci kažu da nije ponuđena dodatna pomoć njihovim naporima da spasu živote još desetina ptica. Elza Drifud Otir primećuje da patke provode noć u luci, što znači da se okupljaju na mestu gde je naftna mrlja najgora. Curenje je bilo 9 puta veće nego što se prvobitno mislilo i kontaminiralo je seosko jezerce u kojem žive patke i luku. Lokalni bazen je zatvoren, a školarci nisu izlazili na otvoreno zbog neprijatnog mirisa. Einar Sverison, lokalni spasilac ptica, kaže: bio je to potpuno košmaran prizor. Stotinama ptica je bila potrebna pomoć i odmah smo počeli da pomažemo onima kojima smo mogli. Sigrun Kristin Dotir, vođa tima za praćenje zagađenja iz Islandske agencije za životnu sredinu, kaže da rade na saniranju posljedica i da ne zna koliko dugo će operacija trajati. Elias Jonatanson, generalni direktor energetske kompanije Orkugu, izrazio je žaljenje zbog situacije koja se dogodila. Ne želim da se pretvaram da se ovakve stvari samo nekako dese. Nešto je pokvareno negde, nažalost, i mi ćemo to da popravimo, to je sigurno. Redak je onaj koji može odoleti lepoti umetnosti oblikovanoj u staklu. U pričama koje slede upoznaćemo proizvođača stakla koji pravi Disney igračke, ali i čuti sa kojim mukama se suočava vekovima stara staklara u Muranu. Aleksandru Rotar je poznat po pravljenju divnih predmeta od stakla. Cenjen je zbog svog rada širom zemlje pa i sveta. Nedavno su ga kontaktirali iz kompanije Disney u Parizu da napravi štapić Harry Pottera od stakla. Kontaktirali su me iz Disneya u Parizu. Poslao sam im neke uzorke i oni su se složili. Čekam njihovu konačnu porudžbinu, pa ću moći da radim po ceo dan, kazao je Aleksandar Rotar. Potiče iz porodice staklara iz Transilvanije. Do sada je napravio stotine figura od staklenih štapića, cveća, minijatura, muzičkih instrumenta, dragulja, pa čak i likova iz crtanih filmova. Aleksandru ima pokretnu radionicu za staklo, koja putuje okolo kako bi upoznavala ljude sa ovom tradicionalnom profesijom. Prisustvovao sam mnogim sajmovima i izložbama širom sveta i u inostranstvu. Volim da pokažem ljudima kako se staklo može oblikovati. Svi su bili oduševljeni, kaže ovaj daroviti zanatlija. Proizvođač stakla je zanat koji izumire. Potrebno je skoro 3 godine da učenik nauči da se nosi sa staklom i pravi kvalitetne proizvode, kaže Rotar. Žao mi je što moram da kažem, ali ovaj umetnički zanat izumire. Ostalo nas je još par. Mogu da ih nabrojim na prste, zaključuje staklar. Ostrvo Murano u Venecijanskoj laguni bori se za život. Uski deo morskog kanala odvaja ovo malo ostrvo od svetski poznatog grada Venecije. Murano je svetski centar za proizvodnju stakla. 1000 godina proizvodi prefinjeno staklo i izvozi ga širom sveta. Međutim, suočava se sa novim izazovom svog postojanja, cenom prirodnog gasa koji koristi za loženje peći za duvanje stakla. 60 peći u Muranu moraju da rade svaki dan, 24 sata dnevno, i to košta 2 miliona evra godišnje. Od 1. oktobra cena gasa je naglo porasla sa 0,23 centa na 1,20 ili čak 2 evra po kubnom metru. To znači povećanje ukupnog troška od 8 miliona evra godišnje. U ovoj konkretnoj kompaniji 6 peći je uvek aktivno i troškovi njihovog održavanja su porasli sa 150.000 evra na pola miliona evra godišnje. Simon Čenendeze, majstor stakla, kaže: za nas je prirodni gas jedan od najskupljih artikala u našoj peći. Povećanje od 400% je veoma teško izdržati na duži rok. Možemo izdržati nekoliko meseci, ali bilo bi nemoguće izdržati duže. Toplota iz ove peći pokreće ovu radionicu i dala je život najprefinjenijim staklenim predmetima na svetu. Međutim, polako nestaje, a sa njom će zauvek nestati i vekovna tradicija koju su ovi majstori stvarali. Nekoliko peći je već prinudno zatvoreno, iako privremeno dok sačekaju bolja vremena. Troškovi ponovnog aktiviranja su veoma visoki i neke se peći možda nikada neće ponovo upaliti. Simone Čenedeze, majstor stakla, zaključuje: staklo je sa nama 1000 godina i prošlo je kroz brojne krize i probleme, ali smo uvek uspevali da opstanemo. Ne mogu da mislim da će ovo biti kraj rada staklare u Muranu. Rođen sam ovde i kada moram da ugasim peć, to je kao da isključim deo sebe. Mašta pomera granice, a umetnost ostvaruje i na izgled neverovatne ideje. Vožnja ski liftom do udaljene planine, hodanje do 10 sati po dubokom snegu da biste nacrtali ogromne geometrijske šare, samo da biste ih videli kako nestaju sa sledećim snežnim padavinama, tako izgleda običan dan za 60-godišnjeg Simona Beka. Sa ukupno 365 crteža u snegu i oko 200 u pesku, na lokacijama širom sveta, Bekova umetnost je jedinstvena. Inženjer i bivši kartograf školovan na Univerzitetu u Oksfordu napustio je svoju rodnu Englesku pre 15 godina da bi se nastanio u blizini skijališta u dolini Tarentes u Francuskim Alpima. Ideja da pravi crteže javila se posle celodnevnog skijanja. Sa preostalom energijom primetio je zaleđeno jezero prekriveno svežim snegom. Zgrabio je svoj geodetski kompas, izmerio 5 tačaka oko centralne tačke i spojio ih, stvarajući zvezdu petokraku. Umetnik Simon Beck kaže: imam 370 crteža i ovaj koji sam nacrtao 40 puta. Radim to potpuno iz sećanja. Planine su već veličanstvene, ali povrh toga videti umetnike kako ovde stvaraju, to vam omogućava da im se divite. Smatram da je zaista originalno, kaže skijašica. Mislim da je umetnik u dobroj fizičkoj kondiciji da bi mogao da hoda po snegu na ovaj način. Odozgo se vidi predstava, ali mora da pređe mnogo kilometara da bi proizveo svoj rad, kaže skijaš. Morževi obično ne prilaze naseljenim mestima, bar ne većina. Međutim, jedna ženka napravila je iskorak. Nakon posete Danskoj i Švedskoj postala je svetski poznata. Ona se zove Freja. Morž, koji je nedavno posetio Dansku, izazvao je veliku pometnju kada je došao u svoju neočekivanu posetu Smogenu u Švedskoj. Pretpostavlja se da je u pitanju ženka Freja. Freja se pojavila u Smogenu i tu zadržala od četvrtka uveče do subote ujutru. Gosta Garlsen, stanovnik Smogena, kaže: leži tamo, greje se na suncu i dobro se zabavlja. Vidimo mnogo foka, ali morža ne. Ovo je verovatno prvi put da čujem. Kenen Lundin, vanredni profesor biologije mora iz Geteborškog prirodnjačkog muzeja, objašnjava: ova ženka morža je bila u severnom Jutlandu mesec dana i provela je nekoliko dana u luci u Hiršalsu i onda se ovde pojavila. Tako da je to verovatno ona. Nismo baš proverili tačno, ali verovatno je to to. A to znači da je prilično navikla na ljude. Možda je čak i privlače mesta gde ima ljudi. Nadam se da će sama otplivati preko Skagerreka i uz norvešku obalu. Postoji mali rizik od čamaca i propelera i sličnih stvari i nadam se da ljudi imaju malo pažnje, da ne prilaze previše kako bi snimili selfije. Ipak je to divlja životinja, zaključio je profesor Kenen Lundin. Gledali ste Edu Global. Budite sa nama i naredne nedelje. Doviđenja.